Dobar dan svima, pozdrav. Ovo je kanal Vedran Bađin u realnom borbama. I u ovome emitiranju će biti rič o porazu Jokera Ilića u zadnjoj njegovoj borbi. Pogledajte šta imam reći o tome. Ljudi moji, moja prva reakcija bila, napisao sam prerano. Zašto? Prvo da kažem da se zahvalim ovome Zilcastom ili MMA Respekt, jel, to je njegov kanal. Gledao sam to preko njegovog Instagrama, uživo, normalno. Slučajno sam se uključio, vidio da je taj meč. I ovaj, naravno da ću pogledat kad se radi o Iliću. Ovoga, tako da, Zilcasti, hvala ti puno. Ovoga, i odmah sam napisao, čim završio meč, napisao sam prerano. To je moja prva reakcija bila. I tako je, nisam ništa promijenio. Vidjeli ste borbu. Gledaj, ti Rusi su mudri, znaš, mudri su oni. Oni su tu napravili šemu kao, ne možeš reći da je ukradeno. Ne možeš reći da je ukradeno, jer Šlemenko je bio u toj borbi bolji. U prvoj rundi, bio bolji. Znači ima tri bacanja, kontrolu na podu, grand pound i sve to što ide s tim. Ali da je ugrozio Ilketa nije. Znači, ne možeš reći da je ukradeno, jer je bio bolji, ali opet uskratili su čovječe Ilketu totalno, pa šta je s drugom rundom, šta je sa trećom, četvrtom, petom, ne znam koliko je meč bio ugovoren, ali koji je main event, onda je prepostavljan, da je bio, onda vjerujem da je bio u pet rundi, pa nije bio ni važno, znači, ne možeš ti tako prekini meč, ja sam imao osjećaj da je sudac jednostavno jedva čeka ono da se Ilket ne brani 3 sekunde, ono, bum, prekida meč. Da je to bio neki grand pound, znači da je njemu odskakala glava od poda, da ga je ono baš masakrirao, pa da je ovaj... Ili da ga je bar trenutno ugasio nešto, knockdown bacio nešto. Nije, brate meni, nego je bio pokriven, dupli tek, ovaj je tuk, ali nije bio ugrožen, niti malo, nije bio Ilke... On to može isto potvrditi sam, ono, bar ja nisam vidio sa strane da je on bio nešto ugrožen. Čovjek se štitio i to je to. Po meni jako, jako, ko da je sudac jedva čeka prekinite ono preuranjeno, ono... Baš preuranjeno. Tako da ono, te ruske organizacije svaka čast, tu su borci opak i svašta nešto, ali u isto vrijeme jako je teško pobijediti. Jako je teško, moraš nokautirati, ko što prvo meč nokautira i nema druge. Sad je ono, brate, dobro što meni, ko bi ja spreman, vidjelo se stvarno. U jednom momentu odigao Ilketa, nosio ga, pa ga slemnio otpod. Znaš, vidi se da je bio spreman, da je bio odlučan, noće se tuć. Ali... Da je napravio sad nešto spektakularno, da je ovoga ubija, izbija, nije. Nije, zato mi je žao. Zato mi je žao što je sudac tako prekinio meč. Čini mi se da je ono ostalo još do kraja runde nešto malo. Ilke bi se mogao tu obraniti na podu, možda bi se digao, dva puta se dizao s poda jako dobro, brzo, efikasno. Tako da ne vjerujem zašto se treći put ne bi mogao dignuti. I onda u drugu rundu bi ušao, onda se opet na nogama, pa opet se može svašta dogoditi. Jer... Tako da ono, uskraćena mu je ikakva mogućnost da okrene meč. Eto, to je najbolje rečeno. Znači, čovjeku je uskraćena mogućnost da bilo kakav preokret napravi. Jednostavno mu je to oduzeto nasilno, na brzinu ono, i bez veze. Eto, to moram reći. Ovo nema veze, ja sam realan čovjek i uvijek ću biti realan, bez obzira bija mi neki borac drag ili nedrag. Nema ni meni šta biti drag ili nedrag i kad govorim o borbama, orijentiran sam samo na borbe. Ilke mi je drag, kao borac i kao čovjek mi izgleda super, ali to nema veze da ja sad govorim nešto, da ja njemu navijam za njega ili nešto, ne. Nego ovo je jednostavno realno, tako kako sam ja vidio da se borio, ne znam, bilo ko tamo, ja bi to rekao. Tako da ono, prerana odluka suca, nepravedna po meni i eto, tako kako je, šteta. To je to, neću puno dužit. Puno hvala što ste pogledali ovaj meč, ostavite like ili komentar i to je to, do sljedećega.